Poštovani gledalci, evo trenutka kada ćemo vas na najljepši mogući način uvesti u novu 2023. godinu. Sa najljepšim pesmama, onako kako ste navikli, uz muziku koju najviše volite, uz pesme koje vas vraćaju u stara lepa vremena, koje čuvaju od zaborava pravu srpsku tradiciju, pravu srpsku narodnu pesmu. Ambijent u kome se nalazimo govori sve, ali ne samo ambijent i ovo ognjište koje svojim plamenom čuva, kao što rekao, korene srpske tradicije i srpske narodne pesme, već i još neki detalji koji su vrlo bitni i koji su nekako dragi i nostalgični. Mi danas na jedan sasvim drugačiji način, naravno vreme ide dalje, postavljamo i novu godinu i sve drugo što je vrlo bitno, svaki drugi značajan datum u našim životima. A kada pogledate ovde iza mene ovaj stari Teslin radio i do njega Rizov gramofon sa starom singlicom, onda vam sigurno zadrhti srce kada se setite nekih davnih godina. Neće nam zameriti ovi mlađi gledaoci, ali oni koji su naših generacija, pa i stariji, svakako se sećaju tih lepih večeri kada smo uz radio aparate, uz čkalju, miju i one lepe, vesele večeri čekali i novu godinu i svako drugo veče, kada smo sa ovih gramofonskih ploča slušali najlepšu narodnu i zabavnu muziku, one evergreene kojih se danas rado sećamo i volimo da ih čujemo, kada god smo u prilici. E pa neka ponovo sa ovog radio aparata i sa ovog gramofona krenu takve pesme, zahvaljujući onim divnim momcima koje ćete večeras vidjeti. Žao nam je što nema i lepšeg pola, ali u svakom slučaju večeras su se nama pravi čuvari srpske narodne muzike na severu Kosova i Metohije, a i šire. Ja vas pozivam da ovu noć provedete sa njima. Kafansko novogodišnje veče radio televizije KIS vam želi srećnu novu 2023. godinu.